Lažni hirurzi i lekari otišli korak dalje. Posle lažnog predstavljanja nadri lekara Sava Knežević, priveden je u Hrvatskoj zbog lažnih vakcina i lažnih COVID sertifikata. U taj nelegalni biznis uključena je cela porodica koja nema nikakve veze sa medicinom. Kako stati na put prevarantima i kolike su kazne za lažno predstavljanje, to sve pitamo Anu Selak, ona je advokat, a sa nama je putem video uključenja i dr. Zoran Milosavljević iz Instituta za političke studije. Dobro jutro i vama. Hvala vam što se uključujete. Dobro jutro i vama, Ana. I evo samo da dodam da uhapšenje, pa je dotični lažni doktor Sava Knežević je, koliko ja znam, na slobodi i dalje. Pretpostavlja se da je u Srbiji. Ali evo, za vas, Zorane, pitanje, da li ste vi, evo i novine i danas čak pišu o žrtvama Save Kneževića i uopšte kako je funkcionisala cela ta prevara. To je čitava jedna organizacija. Ja kada sam čitala taj tekst, dok sam se spremala za ovo, nisam prosto mogla da verujem koliko je to, koliko se zapravo radilo na tome. Kako vama izgleda ceo slučaj? Definitivno. Sava Knežević, ja bih napomenuo malo i onome što sam ja primetio kada sam pogledao određenu dokumentaciju. Dakle, ja bih rekao njegovo umetničko ime, kako je sam sebe nazvao ili kako se drugi pozvali, Sulaš. Dakle, na francuskom jeziku to znači divljak. Prosto, on je samim tim stavio i sebi jednu vrstu poruke. Dakle, to je ono prvo što mi je upalo u kadar kada sam primetio kako je i šta sebe zapravo marketinški pripremao i kako je delo. Dakle, organizovana grupa jeste postojala, Sava Knežević nije mogao da uradi, znači pominje se njegova majka koja je sveti čovjeka koja je pozadine Sunjeve, gde se pominje da je bila i cvećarka i tako dalje, u to ne bi ulazio. A koja je radila kao doktorka? Radila kao doktorka. Postavlja se pitanje kako je ona radila kao doktorka. Pazite, ono što se istraživanjem pronašlo, što sam ja na jedan način i dobio informacije, da je od 2018. godine je pisano o Savi Kneževiću kao jednom vrstom hirurgom koji se bavi estetskom hirurgijom. Znači, imamo 3 godine bukvalno njegovog promovisanja, a da nikome to nije zapalo sa oči. Kako je moguće, postavlja se pitanje, da nijedna inspekcija zdravstvena, pa i radna, nije primetila da se radi o ovakvom kršenju zakona. Dakle, vraćamo se na ono što ste vi postavili pitanje, Sava Knežević nije mogao to sam da radi. Dakle, idemo dalje. Kako je dolazilo do nabavki medicinskih materijala? Postavlja se pitanje, kako je ulaze ti medicinski materijali u Republiku Srbije? Ko kontroliše? Nije moguće da takođe medije od 2018. godine, primećujem ovde da prvi čovjek je izašao u nekoj novini Alo. Znači, da se pominje Sava Knežević kao jedna eminentna osoba u svetu hirurgije. Kako nisu jednostavno provjerili sve to prema što je objavljeno. Dalje imam istraživanje koje sam odradio. Nije se na tom portalu Vebac, gde jednostavno Sava Knežević jednostavno kaže da je dobio nagradu, drugu nagradu za najbolju nehirušku rekonstrukciju lica i objavljenih 16 naučnih radova. A gde su te kolege zapravo koji se bave ovom vrstom medicinske hirurgije, da ni jedan od tih 16 radova nisu pročitali i ukazali na to? Lekarska komora, da se dešava u lekarskoj komori, dakle, organima koji se bave inspekcijom zapravo pri ministarstvu. A kome je cela ova organizacija trebalo da zapadne za oko? Ko je prva instanca koja je trebalo da otkrije prevaru? Bez svega inspekcija zdravstva, znači morala je da jednostavno primeti to, lekarska komora, znate kako, evo ja čitam u zadnjih par dana lekarska komora kaže, pa mogu su da provere da je licenca postoji. Ko da proveri? Ko je mogu da proveri?
ljudi koji su se zapravo jednostavno bili, koji nisu bili zadovoljni njegovim uslugama. Da, ali to niko ne radi. Mislim, to je tako, to izjaviti je budalaština. Dakle, ali tri godine je on zapravo radio svoju djelatnost, a da tome niko nije primetio. To je ono na šta želim da... Jel vi tražite licencu na uvid kad odete kod nekog lekara po preporuci? Iskreno kažem, za sve što radim, zapravo tražim jednostavno mišljenje ljudi koji su imali uslugu ili tako je, znači idete kao i većina ljudi po nekoj preporuci. Vi, i sami smo svedoci. Moram vam kazati da ide malo i više u proveru. Dakle, to su neke stvari koje... A dobro, vi ste onda izuzetak, ali ovde se govori i ne samo o tim rekonstrukcijama, hiruškim zahvatima i tako dalje. Taj čovek je, kako pišu mediji, prema izjavama ljudi koji su se javili redakcijama, i vakcinisao protiv COVID-a, dakle sada tokom korone, vakcinisao, naplaćivao vakcine, ne znam, 600 evra valjda po vakcini ili 300... 300 po dozi, izvinjavam se, da, izdavao lažne PCR testove, tako je i uhvaćen, da. Tako je. Dakle, ovde imamo definitivno čoveka koji je produžio svoju kriminalnu delatnost. Znači, postavlja se pitanje, zato sam i prethodno rekao, kako se dolazi do medicinskih materijala, odakle njemu vakcine? Dakle, znači, tu postoji jedna izuzetna... Pitanje je da su to i bile vakcine, ko zna šta je on davao? To je, znači, na inspekciji da jednostavno ljudima koji su oštećeni da daju svoje iskaze i da se jednostavno utvrdi. Dakle, imamo vakcine, imamo PCR testove, čovek koji je govorio da je zapravo sve to radio ne samo u Srbiji, već i u okruženju. Moram napomenuti da Srbija ima oficira za vezu kojima jednostavno svakodnevno se održava sa Europolom, povezani smo na dnevnoj osnovi gde dolazi do razmene informacije o strateškoj saradnji. Međutim, imamo problem sa tom regionalnom saradnjom koja zavisi malo više od politizacije. Znači, ako policija radi u regionu selektivno, kako se politika kreće, kako i oni deluju. Dakle, mi moram napomenuti da smo veoma bili efikasni u ovoj situaciji korone, ali eto, možda nekima nismo bili omiljeni u regionu, pa tako možda nije došlo do neke saradnje koje na tom nivou mogu da bude sigurno bolja. Zorane, ostanite, nemojte još da zaključujete, ostanite sa nama da uključim i gospođu Selak, ona je advokat, da čujemo i njeno mišljenje. I vi ste bili zaprepašćeni kada ste čitali ovaj slučaj. Ajde prvo da vas pitam i vas za utisak i šta je ono zašto bi ovaj čovek i zajedno sa svojim saradnicima, porodicom, ovo je porodična prevara koliko sam uspela da shvatim, zašto bi on mogao da se tereti i da odgovara? Da, ovo jeste slučaj koji šokira, a ne bi smelo, iz razloga što vi ste sagovorniku postavili pitanje kome je on prvo trebalo da upadne u oči. Ne ni inspekciji, jer zdravstvena inspekcija može da ulazi samo u ordinacije. Ovo jeste bila klinika deklarativno, ali nije bila registrovana. Dakle, zdravstvena inspekcija ne bi mogla ni da uđe po tom osnovu. Registrovana je kao PR agencija. Kao PR agencija. Da, da. Znači, dakle, zdravstvena inspekcija ne bi mogla da izvrši nadzor, tačno. Ali Lekarska komora je morala da zna za postojanje klinike u centru Beograda na Terazijama. Morala. Dakle, on je dobio razne sertifikate. Iza tih sertifikata je neko stajao, kao što kaže kolega. Ili možda je čovjek odštampao, to vi možete odštampati što god želite. Jeste, ali evo, Bojana, ja sam danas kod vas i za mene je naspram jučerašnjeg dana čulo mnogo više ljudi nego što je čulo juče, danas. Tako da i Sava Knežević se pojavljiva u medijima i predstavljaju i štampanim i u elektronskim. Tako da to je Lekarska komora morala po službenoj dužnosti da vodi računa o tome. Da ne uzimamo u obzir pacijente koje su u čitavoj situaciji neuka stranka. Znate,
kada pacijent uđe u ordinaciju, pa njega zaslepe oni sertifikati, tako, one diplome. Tako, to obično stoji poređeno po zidu. Tačno, tačno. I ti zaista nestaneš i ne čitaš i ispred toga. I uglavnom idemo po preporuci. Ja stvarno, nemo, ja mogu da pođem od sebe, nikada nisam otišla sad da proverim ime, prezime lekara. Mislim, na kraju krajeva i da su išli da proveri, izašlo bi im doktor Sava Knežević, uspešno ovo, uspešno ono, preporuka ovoga, preporuka onoga. Baš sad da neko ide dublje pa da ukuca ime u registar pa da čeka da mu izađe, to retko ko radi. Koliko ovde ima krivičnih dela i kako se ovo dokazuje? Ovde ima bezbroj krivičnih dela. I on bi sada trebalo da bude na mapi, ako do sada nije bio lekarske komore, tužilaštva. Iz razloga što se ovde radi o čitavoj organizovanoj grupi koja se ovim bavila u cilju pribavljanja protivpravne imovinske koristi. Dakle, kada govorimo o lažnom predstavljanju... I dovodila u opasnost život ljudi koji su dolazili tu da se leče. Tačno. Tačno. Odnosno da imaju hiruške intervencije, davo čak i vakcine, ili tako? Tačno. Znači, tu imamo jednu prevaru, a imamo i krivično delo, teško delo protiv zdravlja ljudi. Dobro. Kada nastanu teške telesne povrede, a videli smo da ima i dama sa teškim telesnim povredama. Tako da, tu je imamo i lažno predstavljanje. On je govorio da ima 33 godine, u stvari imao 23. Da, to nije najmanji problem. Da, kažem, najmanji to problem pride. Je to što se on predstavljao kao, odnosno najveći problem je to što se on predstavljao kao doktor, a nije bio doktor. Da. Tako da zapravo nije još uvek. Lažno predstavljanje jeste krivično delo, ali je krivično delo protiv državnih organa. Što znači da za lažno predstavljanje može da odgovara samo onaj ko se predstavlja kao ovlašćeno službeno lice. A doktori, ni vi novinari, ni mi advokati nemamo taj status. Status službenog lica, da. Tako da on ne bi mogao da odgovara za lažno predstavljanje. A kako bi se ovo dokazivalo? Ovo vama deluje, obzirom na to koliko je, kako je pripremano, kako je organizovano, koliko je trajalo, da li je dovoljno da dođu samo žene koje nisu zadovoljne svojim izgledom, što se realno dešava i u mnogim drugim pravim, da kažeš, ordinacijama. Dakle, postoje greške lekara. Oštećene nisu u ovom nešto slučaju što se ne dešava. jesu najveće dokazno sredstvo oštećene u ovom slučaju. Ali znate, i kada pogledate njegov jedan medicinski izveštaj koji je on pisao, ja nisam iz medicinske struke, ali to kada uzme veštak medicinske struke, on će znati šta je tamo pisano i koliko je on uticao na zdravlje ljudi i da se on predstavljao kao doktor i gde nije bilo pečata. Znači, ovo nije teško dokazivo delo. Nije teško dokazivo. Tačno, tačno. A htjela sam da vas pitam iz ugla da treba da uzmete da ga branite. Na šta biste išli? Bojena, vi mene... Pa ne, šta biste iskoristili iz ove situacije da mu smanjite kaznu, da ga... Uvek ima, uvek ima olakšavajućih i otežavajućih okolnosti. Da li to može da bude zapravo ono što bi njega na neki način ispasilo? Šta bi to ovde moglo? Kakvu rupu biste pronašli? I sigurno bih pronašla rupu, ali s obzirom da smo i vi i ja žene i da sada pričamo o nečemu što je on radio na pretežno ženama, opet bih prevagnula bi ta moja strana koja... Da ima nešto u glavi. Pazite, meni je bilo zaprepašćujuće kada je gospodin sada rekao da je to savaž, znači nešto... I meni isto, to sam sad prvi put čula. Znači, da. To ukazuje na njegovo to bezobzirno ponašanje koje je uvek kvalifikatorna okolnost kod krivičnih dela. Aha, znači mislite da biste išli na to? Ne, kao olakšavajuća okolnost ne. Ja kažem, ovaj slučaj malo olakšavajućih okolnosti ima. Iz razloga vremenskog perioda kojim se on bavio ovim krivičnim delom. Dakle, tu se radi o 5 godina. Tu se radi o tome da on umrežio veliki broj ljudi da radi na tome. Tu se radi o velikoj protivpravnoj imovinskoj koristi. Dakle, bilo bi... Kolika kazna? Najmanja, najveća bi mogla. Pa najmanja bi bila, da, najmanja bi bila 3 godine, što bi moglo zanadri lekarstvo, da, ako bi se na tome zadržalo. Ukoliko ima teških telesnih povreda kod oštećenih lica, tu se ide na teško delo protiv zdravlja ljudi. I tu može da ide do 12 godina. On je mogao nekog da ubije. Tačno. Za lažne vakcine takođe. Jedina olakšavajuća okolnost, evo sada dok pričamo, jeste što on jeste i za sebe ima neko medicinsko obrazovanje, odnosno on je fizioterapeut. Tako i objašnjavam to da nije došlo do nekih
do lišenja života i slično. Jer je on ipak znao mišiće na telu, pa je znao gde da ubode, gde da... Tako da nije imao to medicinsko obrazovanje, tu bi sigurno bilo i lišenje života. Gospodine Milosavljeviću, zašto je toliko očigledno teško ući u trag Kneževiću? On se oglašavao na društvenim mrežama, koristio telefone, sve je to pogašeno koliko sam shvatila, ali predugo traje i već jako dugo se o njemu piše i govori. Prema nekim poslednjim podacima, on je navodno u Srbiji. Kako je moguće da još nije uhvaćen? Nemojte zaboraviti da ljudi koji rade, čine krivično delo, definitivno imaju plan B. Ako do situacije dođe da se otkriju, kako će jednostavno se nositi. Dakle, samo da napomenem jedan detalj, kako je on zapravo otkriv jednostavno dolazi do informacije da je određeni tehnikom otišao u njegovu ordinaciju i zatražio pomoć, da je na svim tim diplomama koji su učene u vidu primetio neregularno. Kada došlo do te prve prijave, gdje su se izjave druge prijave nezadovoljnih pacijenata. Dakle, moram napomenuti da definitivno ovdje se ne radi samo o jednoj osobi, i majici, i dve osobe. Ovo je ozbiljna ključna kriminalna grupa, gdje je dokazano da on ima i putne isprave više zemalja. PCR testove koje jednostavno prodavao, koji su petrali, jedne između 30 i 50 eura. Dakle, to je jedna dobra, organizovana grupa koja, ali kažemo da je on kao taj pojedinac bio najviše korisnik i isticao se u javnosti kao doktor. Znači, imamo delovanje svih tih grupa koje su bili i u medijima i nabavljanju medijskih materijala, tako da možemo zaključiti da je i ovaj način njegovog skrivanja definitivno ima svoje jatake. Međutim, to je samo ograničeno na određeni period, definitivno će policija uraditi svoj. Ja se nadam da su gledaoci bolje čuli nego ja. Izgleda imamo malo problema sa mrežom, odnosno sa vezom. Da li mislite da je on u Srbiji? Evo to za kraj da vas pitam. Ili je malo verovatno? S obzirom da je imao vremena, jer se prvo pisalo o tome, pa krenule su žrtve da se javljaju, pa je imao vremena i da pobegne, što da ne. Znate kako, definitivno dok istraga traje, policija se neće oglašavati. I... Halo? Čujemo se. Znači, policija se neće oglašavati. Prema informacijama koje su date, njegove zadnje informacije da je u Srbiji, prema tome sama istraga će vidjeti da li je on koristio neko od lažnih isprava i da li je uspio da napusti teritoriju Srbije. Dakle, ne bi se oglašavao, to je pitanje normalno sada istrage i dok istraga traje, definitivno se neće dalje pričati o tome. Dobro, mnogo vam hvala na odvojenom vremenu. Nadam se da ćemo epilog ovog slučaja uskoro i dobiti. I evo za kraj pitanje za vas, šta biste vi savjetovali žrtvama kao advokat? Da nestanu na ovome. Da nestanu na ovom i da se uključe u krivični postupak iz razloga što imamo taj neki početni entuzijazam kada žrtve ispričaju šta im se desilo, dobiju neku empatiju sa druge strane, ali to ništa ne uđe u institucionalne okvire. Nužno je da uđe, da bismo stali na put lažnom predstavljanju lekara, advokata, imamo i krivično delo nadripisarstva, gde u našoj profesiji ima mnogo onih koji se neovlašćeno bave stručnom pomoću. Dakle, ovo je nešto što je neko stručno vezan za ovaj posao i ne može da ga obavlja svako. I sa druge strane, važno je da znamo da kada bismo iskoristili onoliko pažnje koliko je iskoristimo da tražimo gde su akcije i popusti na te botoksi i filere, samo da uđemo na APR. Mislim da je svako toliko pismen da uđe na APR i tu bi se videlo da je savaž, to što ste rekli, PR, je li tako? Da, PR, registrovan kao PR. Da se ne radi o doktoru. Da, to svako može da uradi. Da, a očigledno, pošto to zaista retko ko radi, morat ćemo da se, što kažu, uzmemo u pamet i bukvalno da proveravamo, jer
pogotovo u situacijama kada je reč o našem zdravlju i na kraju krajeva životu. Hvala i vama što ste odvojili vreme za naš jutarnji program.